Na što ste potrošili prvi autorski honorar? Pio sam drugare i propili smo to vrlo brzo. Kažite mi, šta nikada niste čitali? Mnogo toga, mnogo toga. Verovatno mnogo toga što sam trebao da pročitam, a još više onoga što nisam trebao da pročitam. Ili ima neki žanr koji posebno ne volite? Nema, nije. Svi su dobri ako su majstorski napisani. Sve može dođu u obzir. Šta nikada niste gledali? Neki film ili možda neku seriju? Gledao sam sve što sam mogao da gledam. Mnogo od toga mi se nije dopalo, a šta nisam video ne mogu da sudim. A neka muzika, imali nešto što ste preskočili namerno ili slučajno? Pa preskakao sam turbo folk.